Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Nemanja Šarović, izvolite. Dame i gospodo, pa nemojte sad, gospodine Nedimoviću, da odlazite. Ja se poradovao, konačno razgovorljiv ministar. Voli da govori o činjenicama, voli da pokazuje zvanične podatke. Evo, gospodine Nedimoviću, i ja sam doneo, ali ode gospodin Nedimović. Ja se nadam da će gospodin Mali slediti primer svog kolege i da će konačno progovoriti nešto o onome u šta bi najviše trebao da se razume. Prema podacima Ministarstva finansija, i to je za mene bio zapanjujući podatak, realna vrednost penzija je na najnižim granama u poslednjih 20 godina. Da li je to tačno, gospodine Siniša Mali? Da li je tačno da je realna stopa rasta penzija od 2010. godine negativna? I da li je tačno, pošto ne možemo sad raspravljati o vlasti Demokratske stranke, da li je tačno, gospodine Siniša Mali, da ako bismo uzeli 2012. godinu kada je vaš režim došao na vlast, ako bismo to uzeli kao osnovicu i kao 100% vrednosti, pa primenili ove realne stope rasta kako stoje na sajtu Ministarstva finansija za penzije, govori se o prosečnim penzijama i o proseku u periodu, dakle govorimo o godinama 2011, 12, 13, 14 i tako dalje. Na primer, 2012. realan pad vrednosti je bio 2,2%. 2013. godine je realna stopa rasta bila minus 3,5, odnosno pad realne vrednosti penzija je bio 3,5%. Ako bismo osnovicu iz 2012. od 100% uzeli pa primenili ove dve negativne stope, to bi značilo da je 2013. godine realna vrednost penzija bila 97,8% od osnovice. Imam vreme poslaničke grupe, hvala i vam. A da je 2014. godine vrednost bila 94,37%. 2015. godine sledi najveći pad, čitavih 5,5%. I nakon toga penzije dolaze na 87,13% realne vrednosti u odnosu na 2012. godinu. I to je najveći pad koji je zabeležen u prethodnih 10 godina. 2016. godine imamo rast od 0,1%, tako da su penzije vredele 87,22% u odnosu na 2012. da bi 2017. ponovo imali pad u realnoj vrednosti penzija od 1,2% i tu dolazi do istorijskog minimuma, jer 2018. godine realna vrednost prosečne penzije u Srbiji iznosi 86,17% u odnosu na osnovicu iz 2012. godine. To znači da su bile 13,83% manje penzije nego 2012. godine. Ovo su podaci Ministarstva finansija koje možete naći na sajtu Ministarstva. I ovo je istina. I to je ono što vas najviše boli. I ta vaša priča kako penzije nikad u istoriji nisu bile veće je laž. I čak i na sajtu Ministarstva finansija se mogu naći realni podaci, a ja pretpostavljam da Siniša Mali zna šta je razlika između nominalne vrednosti i između realne vrednosti koja se dobije kada se uključe i drugi uticaji kao što je rast cena, inflacija i mnoge druge stvari. Hvala, dakle, gospodine Šarović. Najbitniji, evo završavam, najbitniji podatak je ono što je realna vrednost penzija i realna kupovna moć, a danas je taj nivo penzije praktično na istorijskom minimumu i zadnje 4 godine su obeležile upravo najniže moguće prosečne penzije u Srbiji.
Hvala, gospodine Šaroviću. Reč ima ministar, gospodin Siniša Mali. Izvolite. Hvala puno, uvaženi poslanici. Više puta sam odgovorio na vaš esej oko visine penzija u Republici Srbiji. Drago mi je što čitate i konsultujete sajt Ministarstva finansija. Voleo bih samo da do zaključaka do kojih dolazite dođete na jedan logičan način. U svakom slučaju, neću ulaziti u veliku polemiku s vama, jer znam da vi želite da promovišete i sebe i vaš stav, što je u redu. Ono što je važno za građane Srbije, prošle godine, nakon povećanja penzija, ove godine, nakon isplate 5.000 dinara jednokratne pomoći od januara meseca 2020. godine, idemo sa primenom švajcarske formule i povećanjem penzija, tako što će se svake godine to povećanje, odnosno penzije, indeksirati na osnovu povećanja prosečne plate i na osnovu stopa inflacije u Republici Srbiji. Od 1. januara očekujemo 5,4% povećanje penzija, a vama da odgovorim na analizu koju ste napravili samo jednom rečenicom. Analiza koju ste napravili treba da vam da jedan vrlo jasan podatak, a to je da se penzije od 2014. sa predviđenim povećanjem u 2020. biće veće u odnosu na 2014. između 13,7 i 19,4%. Koja god analiza i koju god analizu vi uradite, poštujem, to je vaša matematika, ono što je istina, što je važno za građane Srbije, dakle sa povećanjem 2020. godine sa primenom švajcarske formule imat ćemo povećanje u odnosu na 2014. u zavisnosti od visine penzije između 13,7 i 14,9%. I to je istina. Ono što je još važnije za naše najstarije sugrađane, da će penzije samo rasti. U godinama koje dolaze penzije samo rastu, ne radimo to kako je prethodna vlast radila, iz skupih kredita, iz toga da raste javni dug, pa da nam državu dovedu do bankrota kao što su doveli 2013. godine. Radimo na osnovu ozbiljne, odgovorne ekonomske politike. Trudimo se da iz godine u godinu imamo visoke stope rasta. Što su više stope rasta naše ekonomije, to su i veće penzije i veće plate. Već treću godinu za redom i plate se povećavaju. Dakle, uvaženi poslanici, životni standard se poboljšava. Imaćemo u decembru mesecu i platu preko 500 evra, prosečnu platu u Republici Srbiji, obećanje koje smo dali. Da li može brže i bolje? Može i hoćemo. Nemojte da zaboravimo da smo mi prethodne godine imali proces fiskalne konsolidacije, dakle konsolidovali smo naše javne financije, nismo ni očekivali visoke stope rasta naše ekonomije, ali i pored toga imamo 4,4% rast. Prošle godine 4,7 u trećem kvartalu, ove godine za ovu godinu biće rast između 3,7-3,8%. Samim tim, ako uzmete indeksaciju penzija kroz švajcarsku formulu koja penzije povećava na osnovu rasta prosečnih plata koje rastu, na osnovu rasta inflacije koja je stabilna, vreme, to garantuje za naše najstarije sugrađane stabilne, sigurne i uvek rastuće penzije. Hvala puno. Hvala, gospodine Mali. Pravo na repliku ima Nemanja Šarović, izvolite. Dakle, gospodine Mali, koliko god vi pokušavali da zabašurite istinu praznim pričama, ostaju činjenice. To što vi pričate jednostavno nije tačno i dokaz za to je na sajtu Ministarstva finansija. Ja ću još jedan puta pročitati sve podatke koje govore da su danas penzije na minimumu u poslednjih 20 godina za koliko su dostupni podaci na sajtu Ministarstva finansija. Do 2010. godine penzije su konstantno rasle. Od 2012. godine one su u oštrom padu. Ja sam mogao da govorim i o ranijem periodu, uzeo sam u obzir samo period od 2012. godine od kada ste vi na vlasti. Dakle, negativan rast, odnosno pad realne vrednosti prosečne penzije u Srbiji. 2012. godine prosečna penzija je bila 23.024 dinara. Da li je to tačno, gospodine Mali? Jeste. Ako jedan podatak, nisam rekao tačno, za jedan dinar, ispravite mi,
Vi umesto toga pričate praznu priču. Pričate ono što ste naučili na pamet, a što sa realnošću i realnim pokazateljima nema veze. 2012. pad realan 2,2%. 2013. pad penzija realne vrednosti 3,5%. 2014. pad realne vrednosti penzija 2,3%. 2015. rekordan pad od 5,5%. I to je činjenica. I to je istina. I tako ste došli do istorijskog minimuma da u odnosu na 2012. godinu realna vrednost i visina penzija bude 86,17%. I to je činjenica. To stoji na sajtu Ministarstva finansija. Imali smo jedno povećanje 2016. 0,1% i jedno povećanje 2018. godine 3,6%. O tome što vi pričate, dali smo jednokratnu pomoć od 5.000 dinara. Vratite ono što dugujete. Vratite ono što niste usklađivali penzije. Vratite ono što ste protivustavno smanjili osnovicu. To je suština. I to će biti stotine hiljada dinara, a ne 5.000 dinara. I neće trebati penzionerima ta crkavica. Vi odbijate kao ministar finansija. Postavio sam poslaničko pitanje i u pisanoj formi. I tražio da odgovorite kolike su uštede za svaku godinu kada je primenjivan taj protivustavni zakon o privremenom načinu isplate penzija za 2014. Hvala, 2000, kolega Šaroviću. Završavam. 15. 16. 17. i 18. godinu. I vi odbijate da saopštite taj podatak. Vi Hvala. Kao ministar odbijate da odgovorite narodnim poslanicima na pitanje koje je direktno vezano za budžet. Hvala. Pravo na repliku ima Siniša Mali, izvolite. Pa ne mogu. Ne mogu da... Pa dozvolio sam, imali ste 3,5 minuta, kolega Šarović. Pa stvarno se trudim da dam podjednako vreme i da imate podjednaku šansu. Ne brinite, imat ćete priliku verovatno ponovo. Nemojte ništa da brinete. Gospodin Mali, izvolite. Hvala puno. Uvaženi poslaniče, visina vašeg glasa i vaša agresivnost ne govori o jačini vaših argumenata. I ne mora da vičete ovde, dobro ja čujem, ima na svu sreću i ovih zvučnika okolo i svega ostalog, tako da ništa ja nisam izbegao vama da odgovorim. Ja vam govorim precizne podatke koje takođe možete da vidite na sajtu Ministarstva finansija, samo treba sabrati brojke kako i šta i doći ćete do istog rezultata koji sam ja malo pre saopštio građanima Srbije. Ono što je meni posebno važno da naglasim još jedan put, vi sami zaboravljate i sami ste rekli na kraju da ste gledali podatke do 2012. pa od 2012. A šta je bilo 2008. Kako niste se zapitali na osnovu čega su 4 puta povećane penzije? I na osnovu čega je povećan javni dug naše zemlje sa 8 milijardi na 17 milijardi evra? Pa upravo zbog takve neodgovorne politike koju su radili oni koji su bili pre nas. Pa nije valjda toga niste svesni. Pa onda kada pitate... A gde su penzije 2012. i 13. pa rekli smo pa nema. Potrošio Đilas uzeo svoje privatne firme, potrošili ovi drugi koji su bili sa njim, nestalo. Javni dug došao do 70 i nešto odsto BDP-a. Ako ne razumete ekonomsku politiku, ako niste sigurni ili svesni situaciju u kojoj se Srbija nalazila 2013. godine, a bili smo na ivici bankrota i stečaja, onda ja tu nemam šta da vam objašnjam. Da li su mere fiskalne konsolidacije bile teške? Jesu bile teške, bile hrabre. I najveći deo tih mera i podneli su najstariji sugrađani. I zahvalio sam se prošli put njima, zahvalit ću se i sada. Nemojte to da omalovažavate što ja to radim. Nema potrebe. Hvala im naravno. Jer postojao neki drugi način. Jeste vi imali neku drugu ideju 2013. kako biste se vi nosili sa tim? Jeste. Sjajno. Kada budete pobedili na izborima, vi takođe taj predlog iznesite pred građane, pa neka Hvala. Oni glasaju za vas. Hvala puno. Hvala, gospodine ministre. Gospodine Šaroviću, samo mi se prijavite. Izvolite. Pravo na repliku, gospodin Šarović. Gospodine Mali, izneli ste još jednu neistinu. Ja sam rekao da sam pratio podatke od 2001. godine i to su podaci koji su dostupni na sajtu ministarstva.
Vi ste maločas rekli da su 2008. godine 4 puta povećane penzije. I neko bi 4 puta. Dakle, realan rast penzija je tada bio 2008. godine je bio 14,2%. 14,2%. A od 2010. godine kreće pad. 2010. je pad bio 5,6%, pa je 2011. bio 3,6%, pa 2012. 2,2%. Dakle, u 2013. godini, kada vi kažete da smo bili na ivici bankrota, penzije su već bile značajno obezvređene. Još jedan puta vam ponavljam, dajte konkretne podatke. Vaše šarene laže me ne zanimaju. I druga stvar, vi sa vašim zahvaljivanjem penzionerima ne možete postići bilo kakav efekat. Zar vi mislite da je neko 40 godina radio i uplaćivao u PIO fond da bi mu se neki Siniša Mali zahvalio nakon što mu je oteo penziju? Pa ja ništa apsurdnije nisam čuo. Vratite pare narodu koje ste oteli. Vi kažete kako je drugačije moglo. Moglo je na 1000 načina. Mogli ste oteti od nevladinih organizacija. Mogli ste oteti od mnogo čega drugog, ali od penzionera nemate pravo. I to je činjenica. Nisu penzije kategorija koja zavisi od dobre volje režima. Pa da kažete dali smo koliko smo imali. I ako je privremeni način isplate, pa to što ste privremeno umanjeno isplaćivali, sada je vreme da se vrati. Vi kažete sad je zlatno doba. Nikada veći nije bio budžet. Imate budžet koji je 5,5 milijardi veći nego pre 7 godina. 5,5 milijardi, jel to istina jeste? Svaka čast na tolikom budžetu. Hvala. Ali vratite pare građanima Srbije koji ste uzeli. Hvala. Hvala gospodine Šaroviću. Ja imam sad u sistemu još profesora Ševarovića, ali pretpostavljam da je slučajno. Gospodin Siniša Mali, izvolite ministre. Ajmo da prođemo kroz te vaše cifre još jedan put zajedno. Dakle, prosečna penzija 2008. Ja ovde imam sticajem okolnosti 2008. Možda imam i druge, samo da vidim. Evo ga. 4505 dinara u dinarima je bila 2001. 6134 u dinarima 2002. 7390 2003. 8705 2004. 10568 2005. 12151 dinara 2006. 13612 2007. 17639 2008. 19788 2009. 19890 2010. 21285 2011. 23024 2012. 23947 2013. 24085 2014. Dolazi do pada nakon mera fiskalne konsolidacije, 23196 2015. i onda raste na 23488 dinara 2016. 23913 dinara 2017. 2018. 25278 dinara i 2019. za prvih 8 meseci 26343. Ja stvarno ne znam koje cifre vi čitate. Hvala Bogu, imamo precizne podatke ovde. Dakle, od 4500 dinara 2001. evo smo sada na 26343 2019. bez jednokratne pomoći od 5000 dinara. Idemo sa povećanjem od 1. januara 2020. 5,4%. Hvala gospodine ministre. Pravo na repliku, odnosno komentar, Nemanja Šarović, izvolite. Gospodine ministre, imate vi dobre podatke i to su upravo podaci koje sam ja pročitao i zato se nemojte praviti nevešti. Ispod ove kolone koju ste pročitali ima još jedna i kaže realne stope rasta penzija, gospodine Mali. Vi ste ekonomista, kako kažete, i morate praviti razliku i tvrdite da ste najbolji student, morate praviti razliku između nominalnog povećanja ili pada penzija i realne stope rasta ili pada penzije.
postoje tu mnogi drugi uticaji koji utiču na ono što je realna kupovna moć i na ono što je realna vrednost penzija. Da li je tačno da je svaki podatak, gospodine ministre, koji sam pročitao tačan, da smo imali pad 2012. od 2,2%, 2013. pad realne vrednosti penzija od 3,5%, 2014. godine pad realne vrednosti penzija od 2,3%, 2015. godine istorijski maksimum 5,5% je pad realne vrednosti penzija. To su, dakle, pored nominalnog smanjenja, mi imamo veliki pad realne vrednosti. Pa onda 2016. godine jedan jedini rast, to je 0,1%, da bi onda 2017. opet imali pad od 1,2%, pa 2018. imaste rast od 3,6%. Kada se to preračuna? Ako se uzme kao osnovica ono iz 2012. godine, vi dolazite do minimuma tog od 86,17% realne vrednosti penzija u odnosu na osnovicu iz 2012. godine. Ako jedan podatak nisam tačno rekao, izvolite pa recite, ali vi znate da je to istina. I kako ćete vi od te realne vrednosti od 86,17% doći do toga da će penzije biti veće 14,73 do 25. Kako Hvala gospodine pričali? Šaroviću. Hvala vam. Gospodin Siniša Mali, izvolite. Evo da bih završili ovu diskusiju, sve ste vi u pravu, gospodine Šaroviću. Sve ste u pravu. Ja sam pročitao kako rastu penzije iz godine u godinu. Vi mi govorite o nekim stopama rasta. Ja vam govorim o fiskalnoj konsolidaciji. Vi opet na isti način nastavljate. Mislim da ste dovoljno promovisali sebe i svoje ideje da idemo mi dalje s ovim amandmanima. U svakom slučaju, ono što je za građane Srbije veoma važno, idemo sa povećanjem penzija već treću godinu za redom, idemo i naredne godine, švajcarska formula, stabilne financije, i ovo je pokazatelj da smo na pravom putu, da i sa povećanjem plata i sa povećanjem penzija idemo na još više stope rasta naše ekonomije, i iz godine u godinu penzije će u Srbiji samo rasti. Hvala puno. Hvala gospodine ministre. Gospodin Šarović se javio, ali koliko vidi ministar je sve potvrdio, nema sad nikakve potrebe za replikom. Izvolite. Možda vi to niste shvatili na pravi način, dakle gospodin Siniša Mali je konačno priznao da su svi podaci sa sajta Ministarstva financija koje sam pročitao tačni. Još treba da prizna drugu stvar, da su ti podaci za njega, ministarstvo koje vodi i vladu Republike Srbije, poražavajući. Dakle, činjenica je da je realna vrednost penzija daleko manja. Šta nama znači to što su penzije nominalno veće i što će biti nominalno veće i u narednoj godini, ako je njihova realna vrednost daleko od toga? Moje pitanje, gospodine ministre, pošto ste potvrdili da sam za sve ovo u pravu, je kada ćete vratiti penzije na nivo na kome su bile pre nego što je vaš režim došao na vlast? Kada ćete penzionerima nadoknaditi ono što ste im oteli donošenjem protivustavnog zakona o privremenom načinu isplate penzija kojim ste trajno umanjili osnovicu? Dakle, da bi shvatili penzioneri o čemu govorim, jednom kada umanjite osnovicu na 86,17% od onoga što je bilo, pa dodate, posle povećate penzije za 2%, vi ne povećavate u odnosu na ono što bi trebalo da bude, već tom umanjenom osnovicom ćete naneti trajnu štetu penzionerima, ukoliko se ovo ne ispravi. Vi imate jednu mogućnost, i to je ono što mi zahtevamo, da obračunate koliko je svakom pojedinačnom penzioneru donošenjem ovakvog zakona manje isplaćeno. Da to isplatite i da se onda krene dalje od onoga što treba da bude osnovica u skladu sa visinom penzija koje je svaki pojedini penzioner zaradio uplaćivanjem u fondove penzijsko-invalidskog osiguranja. Tek tada se može krenuti dalje. Nije dovoljno hvala.
nego dajte da ispravimo tu nepravdu i to što je oteto. Hvala, hvala gospodine Šaroviću. Siniša Mali, izvolite. Ja sam vama, gospodine Šaroviću, dao jedan lep način da se iskobeljate iz ovoga što ste krenuli da pričate, ali vi niste iskoristili, pa ste se još više zaglibili. Sad ću da vam dam cifru, pa vi razmišljate o tim brojkama ponovo. Jednostavno, ne vredi kada pokušate da budete pristojni. Dakle, prosečna cena, izvinjavam se, prosečna vrednost penzija, visina penzija, 2010. godine je bila 190 evra. Prosečna visina penzija danas je 223,4 evra. Sa povećanjem od 1. januara prosečna penzija biće 235 evra. Znači, govorim u evrima, govorim u tome što vi govorite o stopama rasta, ja govorim o realnim iznosima, upravo imajući u vidu inflaciju, dakle ne nominalne vrednosti, nego stopu inflacije. Dakle, statistika je takva i procenti za koje ste se vi uhvatili, možda da gledate i sa leve i sa desne strane, ne jedu ljudi procente, ne plaćaju sa procentima ono što treba da pojedu ili da plate komunale i sve ostalo, plaćaju evrima ili dinarima, odnosno dinarima. Protivrednost evra je realna vrednost, slažemo li se ili ne slažemo se. Ako se slažemo da je to realna vrednost, ajmo još jedan put, prosečna vrednost penzija 2010. godine 190 evra, danas 223,4 evra. Realno je veće. Da ili ne? Sa povećanjem 5,4% imate 235 evra od 1. januara naredne godine. Da ili ne? U realnim iznosima koje vi napominjete. Dakle, realne brojke. Ne nominalne, nego realne. Samo naravno to treba podeliti i pročitati, sabrati i tako dalje. Hvala puno. Hvala, gospodine ministre. Povreda poslovnika, Vjerica Radeta. Izvolite, gospođo Radeta. Hvala. Član 116 je u pitanju. Ministar, kao neko ko prisustvuje sednici Narodne skupštine, ima sva ista prava i obaveze kao i svi narodni poslanici, a to znači da treba sa poštovanjem da se obraća narodnim poslanicima. Poslanici Srpske radikalne stranke već nekoliko dana od kad je počela ova rasprava vrlo aktivno učestvujemo u radu, stavljamo primedbe u skladu sa onim što mi smatramo da je primedba, što mi vidimo da je primedba, upozoravamo javnost, penzionere, zaposlene i tako dalje na ono što se krije u budžetu i normalno je da ono što mi kao opoziciona partija govorimo bude drastično različito u odnosu na ono što govori vlast i što govori ministar. Gospodine Mali, Srpska radikalna stranka i naši poslanici su veoma korektni u raspravi s vama ovih dana i toliko biste bar trebali da cenite naš odnos prema vama kao ministru, a ne da vi kažete da poslanik Nemanja Šarović, vi mu pomažete da se on iskobelja. Iskobeljavajte se vi, gospodine ministre. A Nemanja Šarović iznosi stavove Srpske radikalne stranke, nekoliko puta ste rekli da on pokušava da promoviše sebe i da iznosi svoje stavove. Možda ste vi iz stranke slobodnih letača, ali srpski radikali imaju svoj politički program, imaju stavove i svi ovde na isti način, naravno svako na svoj način u smislu nastupa, ali zastupamo jedinstvene stavove. Možete vi da radite šta god hoćete, možete da pričate šta god hoćete. Budžet vam ne valja, budžet vam je predizborni, čućete još u toku rasprave konkretne primedbe zbog čega to tvrdimo. I molim vas, gospodine Mali, sad ovo nije po poslovniku što vam se direktno obraćam, uvažavajte činjenicu da vas veoma sa velikim poštovanjem da vam se obraćaju poslanici Srpske radikalne stranke ovih dana, da to bar pristojno uzvratite. Razumeli smo se svakako. Hvala, gospođo Radeta. Ja se slažem i mislim samo da rasprava nije izašla iz nekog okvira pristojnosti i međusobnog uvažavanja. Možda jeste bila žustra, ali priznaćete da je gospodin Šarović veoma žestok u... Dobro, da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Može, da, želite, hvala. Veroljub Arsić, povreda poslovnika, izvolite.
Poštovane dame i gospodo poslanici, smatram da je član 107 Poslovnika povređen, tiče se dostojanstva Narodne skupštine. Više puta je ovde rečeno da je na neki neustavan način nešto oteto od penzionera. Ja ne znam je li kolega Šarović, koji je to često spominjao, sudija Ustavnog suda. Ili o tome možda postoji neka odluka Ustavnog suda za koju mi ne znamo, a samo on zna. Takva odluka Ustavnog suda, koliko je meni poznato, ne postoji. E sad, ima tu još jedna stvar. Ne vidim nikakvu, ama baš nikakvu razliku između Dragana Đilasa i kolege Šarovića. Zato što su oni, povećavajući penzije, tako što su zaduživali državu, kupovali glasove građana Republike Srbije. Dalje, nije ministar Siniša Mali, niti bilo koji ministar iz vlade Republike Srbije oteo nešto penzionerima, penzije su umanjene na osnovu zakona koje je donela Narodna skupština. Hoće da kaže da Narodna skupština krši Ustav. Znači, time se povređuje direktno dostojanstvo Narodne skupštine. Još jedna stvar, vlada Republike Srbije i svaki poslanik moraju da brinu o svima, ne samo o jednoj populaciji, već i o poljoprivrednim proizvođačima, o deci, o zaposlenima. E sad, postoji još jedan statistički podatak, a to je da je 2012. godine bilo 27% stopa nezaposlenosti. Iz tog procenta nezaposlenosti vidi se kakav nam je bio fond penzioni koji se puni iz doprinosa koji uplaćaju zaposleni. Tako da ako neko populistički radi, što cilja samo jednu grupu, a to su u ovom slučaju penzioneri, da bi dobio jeftine političke glasove, radi protiv zaposlenih u Republici Srbiji. Hoće da vrati Republiku Srbiju na vreme pre 2012. godine. E zato neće nikad dobiti dovoljno glasova da vodi vladu Republike Srbije. Hvala kolega Arsiću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne. Sada pravo na repliku ima Nemanja Šarović. Izvolite. Vidite, dame i gospodo narodni poslanici, koliko vas boli istina. Kada ja saopštim podatke, i to podatke Ministarstva finansija, koji su tačni, koji su precizni, koji su potpuno istiniti, vi se prenerazite. Vi kažete kako ja promovišem sebe, jer sam rekao da su penzije dostigle istorijski minimum od 86,17% realne vrednosti. Da li je taj podatak tačan? Evo, tvrdi Siniša Mali da jeste. I ovo može svaki građanin Srbije da proveri na sajtu Ministarstva finansija. Podatak je apsolutno tačan, ali vam ne odgovara. Problem je što vi tu svoju mantru, kako penzije nikada nisu bile veće, ne možete dokazati nikakvim podacima. To je samo priča, šuplja priča. I kada vam neko pokaže podatke, dostupne svima, vas to boli. I vi onda krećete sa uvredama, vi onda pričate o pristojnosti, o ovome, onome. Vi biste sad na svaki mogući način da skrenete temu sa onoga što vas najviše boli, a to su podaci Ministarstva finansija, koji su neumoljivi, koji kažu pad realne vrednosti penzija iz godine u godinu. Iz godine u godinu. I to je suština. Da li ćete smoći snage da penzionerima vratite to što ste im oduzeli? Ja vas pitam po stoti put direktno, gospodine Siniša Mali, kolika je cena koju su platili penzioneri? Saopštite taj iznos po godinama. Za 2014. godinu uštedeli ste na penzionerima toliko. 2015. toliko, 16. toliko, 17. toliko. Da čujemo konačno koliko je taj iznos. Ako imate hrabrosti. Hvala kolega Šaroviću. Ministar Mali. Hvala puno. Ja nikoga vređao nisam, vidim da ste vi meni rekli da se ja prenerazio, sa ne znam da li, ja nisam naravno toliko uvredljiv kao što ste vi, ali hoću da vam argumentima odgovorim zbog istine i zbog građana Srbije. Daću vam još dva podatka.
Ali prvo da ponovim ono što sam rekao. Citiram kako ste u stvari vi rekli, nikada manja penzija. Ajmo još jedan put. Ako gledamo penziju u evrima, 2010. prosečna penzija u Republici Srbiji 190 evra, danas prosečna penzija u Srbiji 223,4 evra. Uz veliko poštovanje i prema Vjerici i prema vama, 223,4 jeste veće od 190. Tako da je nemoguće da ste vi u pravu kada kažete da u Srbiji nikada manja penzija nije bila nego danas. A citiram vas, jeste to i rekli, nikada manja penzija, možemo da pogledamo i u zapisniku. Za sledeću godinu sa povećanjem od 5,4% od 1. januara, prosečna penzija u evrima biće 235 evra. Dakle, zaključili smo u ciframa argumentovano da je prosečna penzija u evrima, dakle u realnim iznosima, danas veća nego što je bila 2010. godine. Hajmo dalje, još jedan podatak za vas. Masa penzija 2010. godine bila je 400,5 milijardi dinara. Dakle, svi penzioneri su podelili ili dobili ukupnu masu penzija od 400,5 miliona dinara. Ove godine ukupan fond za penzije 581,2 milijarde dinara. 581,2 milijarde dinara. Imate približno isti broj penzionera. Dakle, veći iznos za skoro 180 milijardi dinara je masa penzija danas nego 2010. godine. Hvala, gospodine ministre. Sledeće godine će biti još veće. Hvala, gospodine ministre. Povreda poslovnika, gospodin Veroljub Arsić, izvolite. Član 104 poslovnika, gospodine predsedavajući, ako se narodni poslovnik u svom izlaganju u sednici Narodne skupštine, što se odnosi i na ministra, uvredljivo izrazi ili pogrešno razume govornika, ne znam po kom osnovu je kolega Šarović dobio pravo na repliku. Ministar Siniša Mali je rekao da eto, priznaje da je on u pravu. Isto koliko je u pravu bio i Mirko Cvetković kad je rekao statistički, pošto se on stalno poziva na te podatke i razne tabele, da je Republika Srbija izašla iz krize, samo to građani još nisu osetili. E pa izgleda mi da ove mere koje je sada sprovodi vlada Republike Srbije na uvećanju penzija, jedan deo građana, odnosno penzionera, i te kako osjeća, zato i ne veruje Nemanji Šaroviću. A zašto mu ne veruje? Zato što su uštede od penzija bile taman onolike koliko je Dragan Đilas ukrao dok je bio gradonačelnik Beograda, a Nemanja Šarović mu pomaga u tome tako što je delegirao članove upravnih i nadzornih odbora javnih preduzeća gde je osnivač grad Beograd. Znači, 600 i nešto miliona evra je ukrao Dragan Đilas. Tolike su bile mere fiskalne konsolidacije koje su primenjene, nažalost, na penzionere. Mi sada tu uvećanjima vraćamo, a neko bi hteo, izgleda mi taj koji napada tu politiku vlade Republike Srbije, da nas vrati u vreme Dragana Đilasa. Hvala, kolega Arsiću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne. Idemo dalje, zatvaram ovaj krug.